Balans Medika nudi klijentima znanje, stručnost, kvalitet, iskustvo, poverenje koje primenjuje kod tehnika i tretmana, kao što su nameštanja atlasa prvog vratnog pršljena, hiropraktike, refleksologije, boven tretmana, hirudoterapije ili tretmana pijavicama, iris dijagnostike. Profesionalna orijentacija pomaže kod pravilnog izbora škole, fakulteta, zanimanja. Balans Medika vrednuje ljudski život kroz najvišu vrednost zdravlje. Ja sam Aleksandra Maksimović, znači po struci sam viši fizioterapeut, boven terapeut, refleksoterapeut i terapeut različitih drugih veština koje polako nalaze svoje mesto u Beogradu, jer se Beograd polako okreće faktički sve više zapravo ka tim alternativnim pravcima, načinima lečenja, takozvanoj integrativnoj medicini, jer ona zapravo obuhvata skup različitih metoda koje treba da se primene kako bi pacijentu zapravo bilo dobro. Znači, ne možemo pacijenta gledati samo sa jednog stanovišta ili zapravo iz jednog ugla. Moramo da prosto posmatramo čoveka kao celinu. Ako krenemo da pričamo o problemu stopala, danas faktički svaka druga žena, da ne kažem možda čak i svaka žena, ima problem sa čukljevima. Ako nisu izraženi, veliki, bolni, možemo da kažemo da postoje naznake. To su oni povremeni iritirajući bolovi koji se dešavaju u stopalu kada nosimo ili promenimo cipele. Znači, dovoljno je da promenimo štiklu i da prosto vam se neko požali i kaže ja sam osetio neko trnjenje u stopalu ili prosto neki bol u predelu palca, boli me peta. Ranije sam nekako više vezivala da taj problem vezan za žene, a u poslednje vreme se javljaju i muškarci. To je za mene zaista iznenađenje, jer dosta ljudi polemiše oko toga da je to prosto problem žene, jer žene nose visoke potpetice, uzane cipele. Prosto je bitna ta neka estetika, nije bitno da li ste obuli cipelu koja je kožna ili rastegljiva ili široka, nego prosto kažu pa kako onda muškarci? Da li muškarci imaju čukljeve kada muškarci već ne nose ni visoke pete ni uske cipele? Zaista mislim da je taj problem manje izražen kod muškaraca, ali nije da ne postoji. Možda muškarci manje obraćaju pažnju samo zapravo na problem čukljeva, ali kada se dese, oni zapravo dolaze u nekoj fazi kada su ti čukljevi već jako izraženi i zaista je tada potrebno intenzivnije raditi, jer naši pacijenti dolaze ili zbog problema koji podrazumevaju znači bolove u čukljevima, a nekada ili češće zapravo kažu pa ja ne bih hteo da operišem čuklje, ja bih hteo da ovo nekako prirodno rešim, znači da ga se fizički otarasim. Kako možete vi sad fizički da se otarasite jednog čuklja koji traje 30 godina? To je naravno svakodnevno pitanje pacijenata koji ovde dolaze. Može znači da se pomogne takvim pacijentima, ali je za takav rad potrebno dosta vremena, mnogo upornosti, strpljenja i obostranog truda. Znači, to nije nešto što će podrazumevati samo rad terapeuta, znači podrazumeva se da ćete i vi kod kuće raditi određeni protokol, jer morate da pomognete da vaše telo promeni jedan program. Ako je telo nešto moglo da napravi, treba prosto da se otvorimo za ideju da telo nešto može i da razgradi. Znači, treba mu samo pružiti šansu, znači da uđe u taj proces razgradnje čuklja. Ti tretmani znači se rade jednom nedeljno, a prvi efekti kreću već znači posle neke druge, treće terapije. Znači to su metode koje će prosto pokazati promenu. Znači vi ćete vidjeti odmah. Znači nekada se dešava zaista tokom prve terapije da se vide promene, nekada zaista potrebno vreme, ali čukljevi su potpuno nepredvidivi i jedna individualna priča. Znači svako od pacijenata koji ovde dolazi, znači mora individualno da se radi, znači mora individualno da se odradi jedna konsultacija, jedan konsultativni pregled i tek nakon toga mi zapravo možemo da pričamo o nekoj prognozi. Moje neko iskustvo je zapravo sa izvesnom gospođom koja je došla u nekim svojim kasnim 50. godinama, vrlo nepoverljiva da tu može bilo šta da se desi. Ja sam bila zadivljena njenom figurom i isto tako iznenađena veličinom njenih čukljeva. Ni sama nisam bila preterano optimistična, ali uvek treba da probamo. Znači, ne možemo da pustimo, da kažemo ne znamo da li će da se desi, šta će se desiti ili znate ja ću vam garantovati da će sad ti čukljevi da odu, ne, to ne postoji. Ona je bila spremna, znači, da krene. Mi smo zaista bile potpuno zapanjene kada smo posle nekog 5. tretmana videle da nema čukljeva.
Mi smo zaista obe bile u čudu. Ja sam nju pitala šta se desilo sa vašim čukljevima. Ona je mene pitala, ne, kažete vi meni šta se desilo sa mojim čukljevima. Kažem, pa ne znam. Ja sam radila kao i sa svima drugima što radim, ali prosto je zadivljujuće na koji način su oni otišli. Kada su u pitanju terapije koje se ovde sprovode, pomenula sam znači probleme kičme. Dosta žena koje imaju čukljeve imaju izuzetne probleme sa kičmom. To je znači povezano. Ne možete da imate čukljeva da je kičma potpuno u redu. Znači, to ne postoji. Obično je jedno uslovilo drugo. Znači, problem kičme može da uslovi problem čukljeva i obrnuto. U tom slučaju se rade terapije, znači, iza leđa. Te terapije su u vidu akupresure, slabije ili jače. Opet zavisi od toga znači kakva je skolioza u pitanju. I naravno, kod dece, koja takođe danas nam se dešava da nam dolazi dosta pacijenata uzrasta od 8 do 13 godina. Znači, prosto je neverovatno koliko dece ima problem i čukljeva i skolioze. Ono što je za mene dobar podatak jeste da deca mnogo bolje reaguju na ove terapije. U balans medici se ništa ne radi na grupnom nivou, znači uvek su to individualni tretmani koji podrazumevaju znači da svaku osobu morate prvo pogledati, pregledati i uraditi onda ciljanu terapiju i vežbu.